ovo je promocija tvoje zbirke pesama, interesantan naziv, U tišini nikom. Otkud taj simboličan naziv i šta se sve nalazi u toj zbirci pesama, šta će moći čitaoci da vide, otkud ta simbolika i naravno otkud motivacija za takvu poeziju? Simbolika tišine je, u stvari tišina je jako jednostavna, ali je teško opisati, nekako je više svoja. Tišina je kapija do sopstva. Ako želite preći kroz ličnost i ego, do sopstva morate preko mosta tišine. Prvi deo knjige se bavi ljubavnom tematikom, drugi deo je misaona poezija, taj drugi deo počinje mišlju da je danas dan za prvu reč u budućem i tu je negde ta motivaciona poruka koju šaljem. Koliko dugo stvaraš? Nije to neki onako pozamašan period, ali izvesno vreme se ozbiljno baviš time. Otkud inspiracija i reci mi nešto o svojim prvim koracima. Ima li tih početaka i u ovoj zbirci? Ima tih početaka i verovatno da ona ima svoje nespretne delove. Ja sam veoma samokritična osoba i kao što život ima eto, te svoje, kao grafik, te neke svoje amplitude i oscilacije, verovatno ih ima i ova zbirka, ali to je sastavni deo života i to je sastavni deo slagalice i bez toga ova zbirka ne bi bila to što je danas. Pišem aktivno možda 4 ili 5 godina. Kratke priče i poeziju, u principu nagrađivan sam puno puta, ali meni to nikad nije bilo dovoljno da se osmelim i da kažem aha, ja ovo umem, ja ovo mogu, ja jednostavno uživam u tome. Stalno mi je trebala nekakva potvrda. Pretpostavljam da je posebna satisfakcija kada je promocija u tvom rodnom gradu. Puno je ljudi ovde na promociji. Kakvi su utisci? Utisci, malo sam uzbuđen, zato što ću, dati sve od sebe da tim ljudima predstavim tišinu i sadašnji trenutak koji je jedini važan trenutak za naše živote u najboljem mogućem svetlu.